Radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana svakodnevno su na terenu i odvoze kabast otpad, dolaze do samih kuća i pomažu građanima da se reše svega što im nije potrebno. Posla, kažu, uvek ima. Ima i stolice, ima dušici, ima i kreveti, sve živo ima. Nema šta da nema. Je li je teško? Pa nije ni lako, nije ni lako. Visoki kamioni, mora se baci, mora se popne gore čovjek. Bacaju i pored kontejneri i gde treba i gde ne treba. Svud redom bacaju. Da je na zapadu, ne bi bilo tako. Koliko često zovete Medijanu za ovakve stvari? Dva, tri puta još nisam vas bacio ukus, skoro kad treba nešto da izbacim, pošto može. U Nišu se već treću godinu zaredom organizuje akcija besplatnog odvoza kabastog otpada. Interesovanje Nišlija je veliko. Naše mogućnosti su od 10 adresa dnevno. Dakle, to je ono što je besplatno. Inače, građani koji su nestrpljivi imaju veliku količinu kabastog otpada, možda i šuta ili zemlje, potpuno je besplatno na deponiji. Dakle, ovom prilikom bih pozvao sve da nikako ne ostavljaju kabasti otpad pored kontejnera, pogotovo ne pored reke, imaju akciju koja je besplatna, trebaju da budu malo strpljivi jer vi i kad kupite neki nameštaj ne može da vam stigne sutra. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Medijana prošle godine obišle su 1500 adresa i izvezle 3700 metara kubnih otpada. Ova godina mogu da kažem da je čak i imamo više otpada. Do sada smo obišli 800 adresa i sakupili 2700 metara kubnih otpada. Akcija je krenula početkom maja. Akcija traje do 15. novembra, a građani uslugu besplatnog odvoza kabastog otpada mogu da zakažu na broj telefona 018 250 125.